Da li vidiš da si se baš zbog svega ovog što si sada rekao kandidovao za to da budeš TV lice u emisiji Živiš kao sav normalan? Ja ne znam da li me iko danas reo ko je video ekipu vašu i šta radite, da me nije pitao šta radiš ti u emisiji koja se zove TV lice kao sav normalan svet. Zašto si ti u emisiji da je normalan svet? Tako da, moje mišljenje je bilo kad ste me pozvali, niti sam poznat, niti sam TV lice, dobro, TV lice i jesam, ali kao sam normalan svet, pobogu šta ću ja tamo. TV lica, kao sav normalan svet, subota u 14 na Prvom.